Pozdrav svima ljudi. I pozdrav svima ljudi, ponovno sam to rekao. Ništa. Pozdrav ljudi, danas želim pozdrava jako. Jako ovo nikad nisam radila. Imamo 2, 3. Pozdrav za Nusretu Beganović. Prvi pozdrav. Drugi pozdrav je za onog za Tarika Beganovića. Dakle, Tarik Gamer. Njegov brat je treći. Kerim, dakle, ta 3 pozdrava i sad ćemo ne znam što tekam postavila, sad smo još te pozdrave sam dijelio. To su i sada kreću. Ovo su sličice. Top 32, top 24. Ovako. Da vam pokažem jednu novost. Ja ću stopirati klip i ovo. Just ne jednu, nego dosta. Ja sam ovako. Ovo se treba još napraviti. Nisam napravio. Neki čelik. Čelike. Tu mi je pijetak. No ja sam više sve zaboravio. Konačno sam se sad sjetio. No, ovo mi je tetak Mehmed dao. Znači, veoma lijepo. Idemo sljedeće. Oba. Dole. Kvalifikacije. Ne može se sve ukladati, ali ovako ćemo. Ovo ću pomjeriti. Bosna, Andora. Ovo se ne vrem jeste. Plakat, petak moj drugi. Ga donio, sad se upravo. Pozdrav za sve. Sve moje pretplatnike i za svu moju porodicu. Tu je i ovaj još jedan isti plakat. Znači neću pokazivati ovaj. O majko draga, šta je ovo? To nisam htio
ruku. Imam 2 postera od Anđela Di Marije, sad ću kazat. Ja sam dovoljen. Vesela sveska kad sam je bio kupio, znači Angel Di Maria, Manchester United. I ovo mi je isto tetak donio. Zlatan Ibrahimović, najbolji igrač na svijetu. Meni lično on je najbolji igrač na svijetu i uskoro će biti jedna pjesma o Zlatanu Ibrahimoviću. Ali naravno tu se ne treba buniti za navijače Real Madrida, jer tu je i Bale, Gareth Bale. Sad, tu je i drugi plakat od Bale-a. Evo ga. I sad tu pokazivati su isti i ovo je zadnje. Čelik, dakle, i široki brijeg. Uj. Da li se vidi sve, ne vidi se. Hopa! Još jedna reklama. Ova kacka tu sam dobio. I sad će reklama taći. Evo ga. Mislim nije reklama nego ove original Nike kopačke. Najbolji su. Ovo se sad ispada. Znači desna i lijeva. I nisu obične, nek su kramponke, eto. Vidite. Evo ga. Krampon. Čisti krampon. Gle. Hopa. Ja ne znam šta nema da pokažem. Tako. Ovo su mi sličice. Nadam se. Tu sam čisto onako rekao. Imam i ovo. Ovo nikad nisam vam pokazao. Čikalurin boke. Neću pokazivati crteže. Evo ovo sličice. Evo vidite prva strana. I ovo je druga strana. I ovo se zanima Messi. Koji je danas? 11. Sličice je... Završio sam vam pokazati i ovo. Moje sve vrste sličice. Ovo je top. Ne top. Pardon. Kuću siću. Šalim se naravno. Tu je Dani Alves. FIFA 365. Ima ovi Euro. Ovu. To 24. Ovo su jedne jako dobre sličice. Znači, sam uljepio je World Cards Football Fun, dakle. Ima i ove trading cards. Silvu. Imaju ove, ne znate. Ove. Ima ih je treba, moram ja požurit. 9 minuta. Ne znam da li ovo mogu da stavim na internet, ali ne vezi. I ove od 2009. Kvalifikacije za 2009. I ovo
Stvarno pohvaljujem Kineze za ovo jer potrudili su se jako oko ovih sličica kineski. Ono stvarno. Rip Kinezi. Stvarno mi je žao, ali nema više Kineza, otišli su u Kinu. Možda se nekad vrati. No nekad. Jaj, majko draga. Izaći brzo. Iako nisam spomenuo i Brazuku. Brazuka sličice. Jer u futbolu stranici. Moja Sergio Aguero, nek mi ispadne. Pokupljeno. Mislim da sam sve pokazao. Brazuka, znate već kako. Evo ove. Nisam morao. Sad ću ti. No, nisam. Ma nisam, sve sam natkao. Evo ovi. Tu je iz Penahura. Duplikat. To je to. Aj, majko draga. I to bi bilo to. Ćao!